dragi gledalci, zaista nije kurtoazija, imam jednu retku priliku i zadovoljstvo da razgovaram sa profesorkom koja je prepoznatljiva u javnosti, ali ja hoću sa njom da pokrenem čitav niz tema koje su potpuno nove. Znači, retka je prilika da Srbija postavi pitanje zašto ljudi odlaze, da li će doći, a sada je taj proces koga je postao toliko opasan, da je mislim da je profesorka Vujić pravi moj sagovornik, jer ona je otišla sa stalnom željom da se vrati i vraćala se duhovno u više navrata i kroz pomoć i tako dalje u Srbiju, ali mislim da bi bilo da je ona pravi svedok Amerike, šta Amerika nudi, kad treba doći, koliko treba ostati, da li se treba vratiti. Dosta je naš svet i naši studenti koji hrle na zapad, dosta su oni neinformisani šta ih tamo stvarno čeka. Jer je to jedan mit od obećanoj zemlji koji se često i ne završi baš happy endom. I u tom smislu ovaj razgovor bi trebao da da jedan portret jedne uspješne žene, žene koja je završila na Univerzitetu Berkeley, koja je bila visoko pozicionirana i danas je na tom jednom od najvećih svjetskih univerziteta. A ovo će biti priča, ja sam si to igrao slučaj našao u Americi u potrezi da vidim ovaj dijasporu praktično, jer to mi je misterija, sad svi stan negde idu i tako dalje. A hoću da razvijem jednu tezu da se može uspjeti možda i ako se ostane. Pa ću napraviti jedan kalidioskop ljudi koji su ostali tamo gdje su rođeni, a vrlo su uspjeli. A profesorka Vujić je, ona je daleko dogurala na obale Pacifika, daleko je dogurala u hijerarhiji naučnoj i svakoj drugoj s jednim strašnim senzibilitetom. Pa eto, ja mislim da će ova njena priča pomoći ljudima da dublje i detaljnije sagledaju šta nas to, no, šta nas to čeka, ima li smisla doći, kako treba doći, kad se treba vratiti i kako funkcionišu ti mnogo hvaljene američke univerzitete koji također imaju mnogo, mnogo vrlina, a profesorka je sastavni deo tog univerziteta, pa bi ja njoj pitao, nema, mora imati mana, jel tako je, ničeg nema tako zloga da nema nekog dobra sloga i ništa dobro da kad se obrne od dobre službe u zlo ne posrne. Znači, profesorko, vi ste došli da budete kratko. Apsolutno. I došli ste sa razlogom da naučite i da vratite znanje svojoj zemlji, tako sam ja bar razumeo ovo iz našeg ranijeg razgovora. Kako se to desilo, kad ste došli i kako počinje vaša West Side Story? Pa to je interesantna priča, svako ima svoju priču ovdje u dijaspori. To je dosta davno bilo, ja sam došla ovdje 85. godine, znači tada je još u našoj bivšoj Jugi situacija još uvijek bila prilično dobra. Znači, ali već oblaci se već pojavili. Već se polako videlo, znači od negdje 75. do 85. bio je dosta dobar period. A već 81. druge bio je dugoročni program Parka. Jest, jeste. Vi ste bili mladi, pa to niste prilučivali. Tačno, hvala na tome. I, znači, ja sam završila elektrotehnički fakultet u Beogradu, moj muž također, i odmah smo se zaposlili. Znači, ja sam radila u institutu u Vinči, on je radio u elektronskoj industriji u Zemunu. Po tadašnjim standardima mi smo imali dobre plate i imali smo solidan život. Uspešan socijalistički brat. Jeste, bez stana, početno. Stanovali smo kod moje svekrve koja je bila u penziji, koja je kuvala za nas, čuvala dete, što se kaže, a mi smo svako veče izlazili. Da. Što se kasnije nikad više nije desilo. Ni u toj obećanoj Americi. Ni u toj obećanoj Americi, upravo tako. Jer je tu bila borba za opstanak, na neki način. A tamo smo već imali status i sve to. U Vinči je tada radila jedna divna žena, bila je direktorka moja, Olga Mađenović, koja je bila fizičar, njen muž je bio profesor na fizici, Miša Mlađenović. I ona je uvek nama pričala da zbog toga što se udala, imala decu, nikad nije doktorirala.
I, ali je bila izuzetna. I ona je mlade ljude u svojoj grupi jako gurala. Ajde, deco, ajde, magistrature, ajde, doktorate. I bila je jako dobra grupa mladih ljudi koje ona zaposlila, tako da smo mi jedni druge menjali. Znači, ja sam tada upisala magistraturu na elektrofakultetu, moje kolege isto, i onda smo se menjali. Znači, ja treba polažem ispit, oni me zamenjuju i tako. Na radno mesto, je. Na radno mesto. Da, da. Bilo je stvarno... Ne mislim ovo kod prepisivanja. ne kod prepisivanja. I onda je ona sebi stavila u glavu da ja imam sposobnosti i da na neki način ona hoće da me usmeri šire. Da, da, da. I rekla je, ti moraš da ideš u Ameriku. Jer su oni, ja mislim da je Miša Mlađenović bio ataše bivše Jugoslavije u Vašingtonu i oni su živali neko vreme tu. Tako da je ona imala ideju da ja treba da dođem u Ameriku. Ja joj kažem, ali ja učila ruski u školi, ja ne znam engleski, sebi uči engleski. Tek na elektrofakultetu bilo je ono pasivno, pročitaj tehničku knjigu i tako dalje. I ja počnem onda, ajde, u Jovanovu uči da položim te oni ispite i sve to. I natera ona mene tako da se ja prijavim. Ja kaže, pa kako ću malo dete, muž radi, gde sada idem, da malo sačkam. Ne, ti moraš sada ideš, sad imaš punu snagu i ajde. I tako ja pošaljem te prijave, dobijem dobre preporuke i iz Vinče i od nekih njihovih prijatelja ovde u Americi. Ja budem primljena na ta dva univerziteta, jedan u Virginiji, jedan u Michiganu. I sad je bilo pitanje, šta sad? I to je 85. godina, tu ima cijela jedna priča, znači jedan profesor sa Michigana je došao u stvari u Beograd, bio je na konferenciji, došao da me intervjuiše. Da, standardna procedura. Standardna procedura, da me ne dovode tamo, kad je on već bio tu. Da jeste, i onda je to bio baš ozbiljan intervju, mada ja tad engleski sam natucala, mislim, baš ono... Tako da je to moglo da vidi, ali bila je interesantna priča. On mi je poslao pismo i rekao je, da li je Pavle Savić još uvek živ? Jer kaže, ako je živ, hteo bih da ga sretne. Pavle Savić je tad još bio živ, znači... Pavle Savić je već to je 85. godina, on je osnovao institut u Vinči. I on je sa čerkom Marije Kiri, Irenom Jolio Kiri, radio u Parizu 30. godina. I njima je, što se kaže, za dlaku izmakla Nobelova nagrada za otkriće fisije. Na čemu se zasniva ceo ovaj nuklearni program. Da. I ovaj profesor iz Michigana hteo je iz prve ruke da čuje kako su oni, koje eksperimente su radili, kako se to dogodilo i tako dalje. Tako da sam ja imala prilike da to čujem. Ima slika sa Pavlom Savićem i sa tim profesorom i tako dalje. Čak sam napisala članak posle o tome, moja sećanja i tako dalje. I ja onda dobijem iz Michigana i stipendiju, šta god, mislim, sve su mi dali. I krenem tog avgusta sama, jer mog muža nisu hteli da puste iz elektronske industrije u Zemunu. I pre nego što ću otići, ja onako kako sam bila ljuta na elektronsku, odem kod njegovog direktora, to se još uvek priča. Da ga razoruža. I kaže, kako možete tako, da razdvojite porodicu, tako dalje. I stiže pismo od direktora da mu se dozvoljava da ide u Ameriku do povratka i da ostane do povratka žene iz Amerike. Se probojni. I tako da smo se onda skupili i to je bio, eto, taj period dosta težak, jer su stipendije bile male, mi smo imali celu porodicu, tako da sam, moj muž nije imao pravo sa vizom studentskom da radi, i morala sam onda jako brzo
da završim. Tako da sam završila za 4 godine još jednu magistraturu i doktorat. Alvera, jedno pitanje je interesantno. Znači, vi dolazite iz jedne Beogradskog fakulteta za koji je slovio tad kao svjetski fakultet. I susretite se sada sa tom istom stvari na više nivo. Kako je vaše sjećanje na kvalitet Beogradskog univerziteta 80. i 90. godina? Ja to uvijek kažem, fantastičan. I dokaz je što mi imamo ovdje u Silicijinskoj dolini stotine bivših studenata sa elektrofakulteta, ja govorim najviše o elektrofakultetu, koji su bili prvi koji su imali prođu u inostranstvu, koji su se zaposlili, koji imaju svoje kompanije, koji rade, koji imaju patente itd. Znači, izuzetno visok kvalitet. To ja uvek govorim i to ponavljam da ja osjećam dužnost time što sam dobila to obrazovanje, da sam na osnovu tog obrazovanja ja kasnije mogla da dođem do ovih pozicija u svetu, jer sam imala dobru osnovu. To je jako bitno. Naprimjer, pošto sam ja radila u Vinči jedno 8 godina pre nego što sam nastavila sa doktoratom, kad sam došla na Michigan, već sam imala 32-3 godine. Kraće ste bili. Ne, radila sam ja u Vinči i što znači ja sam bila starija od tih studenata 8 do 10 godina. Još sa mužem, sa detetom. Muž, dete i tako dalje, ali to znanje koje sam ponela i da kažem i Šabačke gimnazije i sa elektrofakulteta, ja apsolutno tim studentima, ja sam bila iznad njih. Iznad njih, pa to su i kažu, ali dobro je da vi to kažete. Koji što nije sad dobro situacija. Znači, ja sam imala čak dogovor sa američkim studentima kad smo zajedno radili na iste predmete. I onda sam ja ovako njima rekla, ja pomažem vama sa domaćim, ovdje se rade domaći zadaci, vrlo ozbiljni za svaki predmet, a vi me učite engleskom. Da, pa dobro, lijepa razgleda. I uvek pričam tu priču kad sam prva predavanja slušala tamo i sad kako da vodim beleške. Engleski ne znam, da. Ne znam spelling, ako napišem na engleskom, neću ja znati da pročitam. Vi kod Dačića. A ja? Čirilici. ako prevodim na srpski sa engleskog, opet. Da je dugo, ne mogu da vodim beleške. Nego sam ja čirilicom fonetski pisala engleski beleške. Eto, to je bilo. Pa to je stvarno došlo sa nekim tim vrstom hendikepa. Dobro, to je tehnika. Pa to je tehnika, to je tačno. Ja sam znala, pošto su to međunarodni izrazi, znači tehnički i matematički, to je to. A u tom mom engleskom rečniku nije bilo običnih reči. Da, nije bilo kašike, noža, tanjira. Nisam znala to. Ali onda, ja sam vizuelni tip, tako da sam u sobi, jedan zid je bio sa zalepljenim rečima. Da. Ali je to sručni reči koji već vam bio poznat. Kako ćete pratiti predavanje. I to se dešava na Univerzitetu Michigan, ja? Michigan, Ann Arbor. I tu vi radite magistraturu i doktorat? I iz nuklearnih nauka, jes. I jedno i drugo? Da. I jedno i drugo. U 4 godine, da. I završavate, dobijate... I uz to radim, naravno, pošto je stipendija bila istraživačka, znači, pored tih predmeta, polaganja i tako dalje, ja sam radila na projektima tog profesora koji me je primio. I radila sam isto kao teaching assistant, znači pregledala domaće zadatke i tako dalje, jer je trebalo zaraditi za našu malu porodicu. Znači to... A muž, šta mu radi? A muž na početku nije imao dozvolu da radi, znači tu su vrlo striktni, nije mogao da radi, onda je muž, imali smo dogovor, ja kažem, znaš šta, ja odem ujutru, dođem u ponoć, dete dođe iz predškolsko ili prvi, drugi razred, treba neko hranu da nabavi, da kažem. Ili ćeš prekinuti i zaboraviti da si jedinac i da nikad ništa nisi u kući radio i možeš da počneš da kuvaš.
što je i uradio, znači, i onda je zaključio... Znači, on nije bio samo emocionalna podrška, nego je bilo i suđe da se radi. Do. I onda, dobra stvar je što je imao talent od svoje mame, ove, da ne mora da gleda u recepte. Nego improvizuje. Nego improvizuje. Aha. Ima kreativno destrukciju. Kreativno. I to se dešava, znači, na istočnoj obali, tako sve, u Michiganu. To je u Michiganu, pa, znači, pa, pa u sredina u suštini. Pa dobro, ali jest, to je, jest. To je... Puno to snega. Kad, da, da. Pa, hladnoće i tako dalje, to znači... To je ta strana. To je ta strana, gore više prema severu. Da, znam, da, vidite, Michigan. I onda, 89. sam završila, i tad je bilo, se vraćamo, mene čeka posao u Vinči, njega da. Čeka posao u elektronskoj industriji, ako se ja ne vratim, njega još uvek čeka posao u industriji elektronskoj, on je tako direktor napisao. Da, da, ja. Dok se žena ne vrati, što je interesantno. I tada je bio kućni savjet, već se 89. video, kraj 89. da stvari ne idu kako valja u Jugoslaviji, i onda smo imali ozbiljan razgovor, hoćemo da probamo da ostanemo ili se vraćamo. Znači, to je bila dosta teška odluka, i na kraju smo odlučili, ajde, probamo. Ako dobijemo posao, ostajemo, ako ne dobijemo, vraćamo se. Znači, nije bilo ono, po svaku cenu moramo da ostanemo. Da, da, da. Onda sam ja tu konkurisala na dosta mesta, u to vreme stvarno nisam znala ni kako se konkuriše, ni kako, šta treba napisati u pisma i sve to, ali sam poslala, odnosno, dobila sam preporuku od mog profesora da se javim u sličnu nuklearnu laboratoriju kao Vinča kod Chicago, znači to je Argonne National Laboratory, i oni su me pozvali na intervju tamo, to je bio vrlo ozbiljan intervju, ja sam morala predavanje da održim o tim mojim metodama što sam radila za doktorat, i dobra stvar je bilo da u to vreme ja nisam znala nikog u toj laboratoriji. Tek kasnije sam shvatila koje su to bile veličine u nuklearnom polju, tako da nisam imala tremu. Da, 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 da. Jednostavno sam otišla i ispričala svoje, i sa svakim od njih sam imala pola sata do sat, postavljali su razna pitanja. I onda sam dobila ponudu od njih, što je bilo neverovatno. I provera je trajala, pošto sam naravno iz... bivše, da, lager, po njihovom mišljenju, lagera, komunističke Jugoslavije, trajala je, mislim, 6 do 9 meseci. Dobro, koja je to, 90. godina? To je bila 89. godina. A to je komunistička zemlja bila. 89. godina. Nije to bivša, pravo komunistička. A interesantno još pitanje, pošto sam za moj doktorat radila neke metode. To su metode analize šta se dešava u nuklearnom reaktoru, šta se dešava u jezgru i tako dalje. I onda u to vreme su tek počinjali ovi moderni superkompjuteri sa više procesora i tako dalje. I univerzitet nije to imao još, a moj profesor je onda uspeo da dobijem, da odem na jedno 10 dana u IBM kompaniju. Jer su oni, naravno, imali te kompjutere. I što se kaže, ja sam programirala i pravila te programe na suvo, odnosno nisam imala nigde da proverim, jer nisam imala taj kompjuter, i onda sam otišla tamo, u IBM kompaniju. Šta se desilo? Opet, jugoslovenski pasoš, stavili su mi dva njihova zaposlena, koji su uz mene bili, koji su uz mene bili non stop. Znači, idem u WC, stoje, čekaju. To je smar šarmanti. To bilo dva mlada čoveka. Dva teki. Eto, tako je bilo, mislim, da, da. U to vreme. Ipak je to država koja kontroliše sve te, sve te stvari. I onda sam dobila taj posao, preselili smo se onda u Chicago,
I preko posla sam onda dobila tu zelenu kartu, što je ovdje jako teško dobiti, jer da bi se dobila ta zelena karta, mora se imati posao. Da bi se dobio posao, mora da se ima zelena karta. Znači, trebalo je naći kompaniju koja će da vas primi i da prođe kroz taj proces. Da, koja želi da rizikuje, da ne dobiješ posao.